Ovako, posto od juče, nesrećni, šta me zadesi, čoveče, tako da je sad ovaj snimak, pozdravi i želje slušalaca, naravno, negativni pozdravi, jer osoba Miloš, 50, Miloš HS 57, je izvoleo me na prethodni moj post, me opljunuti najstrašnije. I ja sam obrisala to, taj njegov, da se ne bruka, da tu ne gledate svašta, ali evo sad ćete iz ovog izlaganja shvatiti, odnosno ja vam nudim moju interpretaciju. On je meni preporučio da ja, pošto sam baba, neka idem ispred zgrade sa drugim babama da menjam recepte ili da štrikamo ili tako nešto. Šta ima ja tu uopšte njemu da zauzimam prostor, čoveče? Jer on smatra da mu ja ovde zauzimam prostor. E pa, dete Miloše, žao mi je zbog tebe, a kad ti smisliš nešto pametno ili nešto revolucionarno, izvoli pa kaži, a nemoj da ideš samo za mnom ko neka baba, ne kao deda, nego kao neka baba, i da kritikuješ šta ću ja da kažem i da me ispravljaš. Jedan put si me s pravom ispravio, jer sam ja lupila i odmah sam snimila demanti. A ovo sada, u pogledu na ovaj prethodni to post, na koji si izvolao izneti 1000 zamerki, a najglavnija je zamerka to što sam baba, e pa izvini, nije dovoljno, to nije argument, znači to ništa, puj pike ne važi. Prestani da me gledaš, ako te nerviram, srce moje, prestani da me gledaš, nemoj da me gledaš, zašto uopšte pratiš moje kanal? To mi uopšte nije jasno, zašto pratiš, samo da bi kenjao? Idi nađi neku devojku, nekog dečka, nešto, eno ja sam to rekla javno i na Twitteru, ali pošto na Twitteru ja ne mogu tebe da otvorim, jer si me tamo fino blokirao, razumeš ti mene, blokiraj me i ovde. I nemoj da ti izlazi bre ovo moje brbljanje. Sam si rekao da je ovo samo brbljanje, ja se donekle s tim slažem da je to samo brbljanje, ali to brbljanje je, jeste, bilo i bit će moje mišljenje. Ja moje mišljenje cenim. Cenim i tvoje, ako je suvislo. Iako nikoga ne vređeš. Ja u prethodnom postu nikoga nisam uvredila. I ne dozvoljavam da se prema meni tako ponašaš. Ne znam, i ovo nisi zaslužio. Aj, nađe vola. Nek ti je alal.